Zgrada muzeja Ponišavlja stara je više od 170 godina, slično i sa pratećim objektima konaka Malog Riste. Zbog toga je neophodno njihovo svakodnevno održavanje i restauracija. Jedan od projekata koji je Muzej Ponišavlja prijavio na konkursu Ministarstva kulture je bila i rekonstrukcija jednog od zidova u dvorištu. Ministarstvo je odlučilo da finansira drugi projekat našeg muzeja, štampanje publikacije Piroćanci u Prvom svetskom ratu Mile Panajotović. Zato su Muzeju Ponišavlja odlučili da rekonstrukciju zida finansiraju iz sobstvenih sredstava. Posao je započet pa privremeno obustavljen. Taj projekat radili maltene dve godine dok dobijemo sve saglasnosti. Projekat nam je radio zavod iz Niša regionalni, a saglasnost i u Republički zavod. I taman kad smo sredili sve papire i krenuli da radimo, taj zid je, kažem, bio sklon padu, samo što nije pa, vidjelo se da zid koji se naslanja na taj je možda u još gore stanju nego ovaj koji smo srušili pa napravili novi. I sada čekamo, juče smo se čuli sa ljudima iz zavoda da vidimo šta ćemo dalje, da li ćemo da obustavimo dalje ovo pa da saniramo ovaj zid. To ćemo za dan, dva dobiti od njih uputstva i u pisanom obliku. Krajem juna završena je i kompletna procedura javne nabavke za izbor izvođača radova za drugu fazu projekta uređenja novih prostorija Muzeja Ponišavlja. Doneta je odluka o najboljem izvođaču. Danas, sutra očekujemo potpisivanje ugovora i ja lično tamo negdje do kraja meseca očekujem da se krene sa tom drugom fazom. Vrednost je 6,5 bez PDV-a, 7.800.000, cena je nešto manja, 100.000, koliko ja pamtim. I rok izvođenja radova je negde 50 dana, znači oko 2 meseca. Tako da ako krene početkom avgusta, krajem septembra, već na jesen, bit će završeno, preselit ćemo se u nove kancelare, dobit ćemo novu biblioteku, novu galeriju. Posao je poveren preduzeću Dim iz Pirota, tačnije konzorcijumu od tri preduzeća, koji uspešno realizovao i prvu fazu ovog projekta.